Milice, veliki pozdrav iz Beograda. Od ovog trenutka sa nama i gospođa Ljiljana Filipović, porodični psihoterapeut. Dobar dan i dobro nam došli. Hvala, bolje vas našla. Koliko roditelji vape za vama i vašim uslugama? Savetima. Savetima. Sve više i više. Ja, zato što zašto je to tako? Ne snalaze se baš najbolje u ovom vremenu. Znači, došlo je do kolizije između nekih tradicionalnih porodičnih vrednosti i nekih društvenih, da kažemo, promena na osnovu dešavanja, znači tranzicija, i onda se roditelji ne snalaze jer oni vaspitavaju decu u jednom pravcu, u jednom smeru, da je, na primjer, obrazovanje bitno. Međutim, nažalost, deca vide u društvu mnogo drugačijih uzora i onda tu dolazi do problema. Znači, đaci koji uče u školama, koji su odlični, doživljavaju mobbing, na primjer. I onda tu treba da se roditelj snađe zajedno sa detetom kako da ga pripremi ako je dete različito u odnosu na te standarde vršnjačke, kako da izdrži, odnosno da nosi tu razliku. Znači, to je u stvari najveći problem. Pa sećam se, sećate se i vi, trenutka kada smo imali posljednji susret sa učiteljicom koja je učila našeg sina te prve 4 godine u školi. U trenutku kada je predavala decu nama i kad su deca trebalo da krenu dalje, znači u 5. razred gde se sve bitno menje, tako da je onda ona imala jedan osmeh koji ja ne mogu da znam, poput vašeg sada. Ovako jedan čudan osmeh koji je nama govorio nešto, a nismo ni znali šta dok nije ona rekla. Kaže, evo ja sam, kaže, dotrala svoje do ovog trenutka, a sada ih preuzimate i tako što je sad tu toliko simpatično i smešno. Međutim, ona je tu htjela da nam na neki način kaže, ukaže da se sada sve bitno menja, da oni ulaze u jedan period koji se zove drugačije, koji se zove pubertet, polako, i da ćemo tu da doživimo svašta. Zašto ćemo mi i zašto će ovi naši mučeni gledalci koji imaju sličnu situaciju u svojoj porodici da dožive svašta? Prije svega, kod učiteljice deca su imala jednu učiteljicu, znači imala su jedan autoritet, mnogo im je bilo lakše, imali su manji broj predmeta. E sada kad pređu u 5. razred imaju 11 predmeta najmanje, imaju 11 nastavnika. To je prvo ogromna promjena. Jeste. A druga promjena je, dešavaju se promjene u njihovom telu. Znači, hormoni počinju da rade, pojavljaju se... To je koliko godina? To je... Od 10. Pod 10. Pa tu je negde. Od 10. pa do negde 15. otprilike do kraja... To je pubertet. To je pubertet. Do kraja osnovne škole je pubertet. Od tada pa nadalje ide adolescencija koja ima 2-3 faze. Znači, ajmo mi... Ajmo prvo pubertet. Ajmo da se zavučemo mi u... Ajmo prvo da ne skačemo na adolescenciju, da završimo taj period. Da dođemo do adolescencije. Do kraja puberteta, jeste. Znači, dešavaju se hormonske promjene, sekundarne polne karakteristike se pojavljaju, dečaci menjaju glas, mutiraju, javljaju se tlačice, počinje brada da raste, kod devojčice se rastu grudi. Znači, neke devojčice naravno dobijaju ciklus, ne već u 5. nego u 6. možda oko 12. godine. I to su sve jako, jako burne promjene koje dovode i do promjena u raspoloženjima. Znači, nisu im stabilna raspoloženja. Mozak se također menja. U to vreme se mnoge veze koje postoje u mozgu, da kažemo, katuju, znači seku se, mozak se formira u mozak odraslog i zato su skloni mnogim rizičnim ponašanjima i nekim odlukama ne vide baš najbolje odnos uzroka i posljedice. Tako da roditelji i u tom smislu imaju teškoća. Oni s jedne strane se ponašaju, pokušavaju da se ponašaju kao da su odrasli, žele da uskoče u cipele odraslih, na brzinu ako je to moguće, kroz mnogo rizičnih ponašanja, a s druge strane u jednom trenutku su prava deca koja hoće da se maze, koja su znači baš sa svim karakteristikama deca. I tu je problem sa roditeljima. Ne znaju kada da im postave granice, kako. Znači u jednom trenutku su deca, u drugom trenutku su odrasli. Gde da budu fleksibilni, gde da budu strogi, kako da odredim pravu meru u svemu tome, i teško im je, zaista im je teško, jer su deca promenljivog ponašanja. Drugo, vršnjaci su im važni. Znači, roditelji sada više nisu toliko bitni i svi drugi autoriteti se preispituju. Znači, oni jako strogo gledaju kroz lupu na nastavnike, na roditelje, traže im mane, traže im dlaku u jajetu, kritikuju sve i svašta.
idealizuju kako bi trebao da izgleda svet, kako bi trebao da izgleda društvo i tako dalje. I s njima je u tom smislu teško razgovarati zato što imaju neke svoje vizije. Onda zatvaraju se u svoje sobe. Roditeljima više se ne poveravaju uopšte, nego vršnjacima. I onda roditelj ne zna šta se sad tu dešava. Do sad je bio važan, odjednom više nije važan, važni su vršnjaci. I šta onda? Kako roditelje da se postavi? Šta da radi? Na silu ili kako da pristupi sad takvim detom? Znači, fleksibilno. Fleksibilno znači postaviti čvrste granice tamo gde je važno. Važno je znači obrazovanje i dalje, bez obzira na to što su društveni standardi drugačiji. Važno je da se dete bavi nekim sportom, da ima neke svoje zdrave hobije, da zdravo organizuje slobodno vreme. I tu su čvrste granice. Znači, kad su obroci, kad je spavanje, i tako dalje. Može... Kako motivisati dete? Recimo, kaže, ja neću više da treniram i kraj. Ne, može da neće. Znači, do tada je... Nema neću. Znači, do tada, ako je sve bilo kako treba između roditelja i deteta, ako je napravljen odnos poverenja, dete je već naviklo da trenira, njegovo telo već traži da ima neku fizičku aktivnost i zdravo je, naravno, da mu je zdravo i lepo mu je, lepo se osjeća kad trenira. Uopšte treba da bude uritmljeno dete, znači da ima tačno da se zna u toku dana kad su obroci, kad je trening, kad je slobodno vreme, kako je. I drugo, radne navike su jako bitne. Znači, dete koje je imalo, na primjer, dobre radne navike do četvrtog razreda, neće imati problem u petom. Znači, naviklo je da uči, naviklo je da prati nastavu i sve će biti u najboljem redu. Tu se, znači, postavljaju čvrste granice. Fleksibilnije. Ali ukoliko dolazi do tog uticaja, recimo youtubera i različitih drugih drugara iz škole. Mi znamo da je svako dete jedinka za sebe, tabula rasa, dakle, pa... Doći će sigurno do utjecaja youtubera i ovih drugih drugara iz škole, zato što jednostavno oni su, da kažemo, u većini dete je pojedinac jedinka. E sad tu treba... Ja se izvinjavam što vas prekidam, ali recimo u jednoj porodici nebrojeno puta sam čula situaciju isti roditelji. Jedno dete je ovako, drugo dete je onako. Znači, a potpuno isti pristup imaju. Znači, isto vaspitanje i jednog i drugog deteta. Za jedno mogu da kažu da je divno, božanstveno, a za drugo već nemaju takve reči, nego kažu imamo problem. Pa zašto? Gde je nastao taj problem ako su potpuno isto? A jesu isto vaspitana? E, sad ću da vam kažem da nije nikada isto. Dva deteta su znači potpuno dva različita sveta, a tu se i nasledni faktori upliću. Znači, to drugo dete koje je đavolak, verovatno ima neke crte temperamenta koje je nasledilo od roditelja. Pa moguće na nekoga iz porodice. Deda, baba, strina, stricuja. Deda. Kad vam kažem deda, deda. Deda je važan također. I onda znači treba prepoznati u njemu taj potencijal. I to je trebalo pre puberteta, da kažemo, ukrotiti. Inače, kad dođe pubertet, onda se sve to budi. Naravno da je kasno, prekasno. Znači, trebalo je odavno to završiti. Dete ne može da bude baš tako divlje, da podivlja u pubertetu. To dete je znači bilo tako od početka, još u predškolskom uzrastu. Tako da nije to pubertet, ne donosi baš tako ekstremne promene. Znači, nema tu tako velikih iznenađenja. Nešto se malo promeni, ali nije to tako strašno kao znači sad pubertet, pa ćemo da podvedemo pod pubertet svakakva ponašanja. Nije tačno. A fleksibilni treba da budu kad je u pitanju frizura, oblačenja, da im dozvolimo nešto malo tu. Muzika koju sluša i tako da. Iz moje prakse. To frizura krenu da se lindraju na nulu, da izgledaju kao ja, opasno. Nije to sad problem. Čokole poput moje koleginice. Problem je tetovaža, problem su bušenja, piercingi. Koja tetovaža sa 15 godina tetovaža? Oni svašta hoće sa 15 godina. I piercinge, i tetovažu, i svašta hoće sa 15 godina. Pa neće. Ako se ja pitam, neće. Tako je. Ajde ovako. Uticaji su tu strašno važni. Jeste. Ovako i onako. Oni što su najjači u ovom trenutku, zahvaljujući tom tehnološkom pomaku i razvitku, svakako jeste internet, odnosno ajde da suzimo stvar na YouTube i da još više suzimo stvar na YouTubere. Ajmo da vidimo taj jedan prilog koji je napravljen i koji... Kaže, sve više deca oponaša youtubere. 2.52 traje, prilog broj 1. Da
svetske televizijske zvezde, a danas youtuberi. Mališani pomno prate svaku njihovu objavu, a neke zanimljivosti koje su vidjeli na njihovim internet kanalima pokušavaju da izvedu sa svojim drugarima kod kući. Školski psiholog Branka Tišma tvrdi da sve više dece oponaša ove internet zvezde i njihove stavove, ali i karaktere i navike koje oni imaju. Sadržaj koji zaista nisu primereni dečjem uzrastu zapravo ometaju kompletan i dobar razvoj, ukupan razvoj dete, posebno taj psihološko-socijalni deo, jer se susreću sa stvarima sa kojima nisu spremni da se susretnu, sa sadržajima, slikama, aktivnostima, a vrlo često ih i oponašaju, imitiraju. Što su deca na mlađem uzrastu, to češće oponašaju ili ponavljaju te situacije koje prepoznaju i naročito im je interesantno da ponavljaju te situacije, jer ponavljanje situacija koje ne znamo ili koje su neprijatne zapravo nam pomaže da ovladavamo strahovima u nekoj meri. Ali prosto to ima sadržaja koje apsolutno nisu primereni uzrastu ni misaono ni emotivno. Njihove objave su svakodnevne, a imaju više pregleda i gledaniji su i od televizija sa nacionalnom frekvencijom. Youtuberi su planetarno popularne zvezde koje su slavu stekle gotovo preko noći. Sami su sebi svoj gazda i puštaju šta žele. A ovo je potencijalna opasnost za sve one koji ih pomno prate i u njima vide svoje idole, tvrdi Tišma. Kad su namenjeni isključivo deci, svi ti sadržaji su jakih boja, jake muzike, podloge, brzog smenjivanja sadržaja, tako da okupiraju dečju pažnju, a zapravo istovremeno se deca apsolutno usmeravaju na to, isključuju druge sadržaje, a ovo ide tako brzo, stimulisanje različitih centara ljudskih u mozgu, tako je da deca nisu prosto u stanju da to isprate, onda se stvara taj osjećaj nervoze, taj osjećaj ne nekog nezadovoljstva, potrebe da se svađa, deca su onda vrlo i agresivna i nezgodna za saradnju. Onda to je privlačno deci, te boji, taj zvuk takav. Teško je prekinuti tu vrstu aktivnosti, teško ih je zainteresovati. Sve ostalo je, što god da im ponudimo, mnogo, mnogo slabijeg intenziteta. Ono što bi bilo najpametnije je objasniti detetu da virtualna stvarnost nije isto što i naša svakodnevica i da mi ne možemo imati iste navike kao youtuberi. Ali i to da moramo znati da ovi idoli mlađih generacija čine sve kako bi imali i veće preglede i veću zaradu. Tvoje telo je voda. Ti si voda. Tvoje telo je toplo. Toplina je život. Topao si kao ja na izvoru. Pij me toplu. Voli me toplu. Grejaću ti srce, milovati dušu. Probaj. Topla, činim čuda. Prirodno topla, voda o vodu. Evo nas ponovo zajedno. To su neke metode njihovi. Čuli smo vašu koleginicu, koliko se slažete sa njom? Slažem se u potpunosti sa njom da definitivno ne treba da se vezuju za youtubere i za tu stvarnost koja nije realna stvarnost. Znači, jer oni se trude da nude sadržaje koji su interesantni da bi bili što više gledani. Ali to se naravno razlikuje od naše životne realnosti i da ne treba se identifikuju sa tim pričama i da pokušavaju da budu, da imitiraju njih, da im oni budu uzori. Šta vam klinci kažu kada u razgovoru sa njima saznate da oni gledaju youtubere? Šta oni kažu? Zašto oni to rade? Pre svega nemaju dobro organizovano slobodno vreme. Aha. To je s jedne strane. S druge strane, roditelji rade puno i deca su prepuštena sebi. Sama su kod kuće i onda mogu da rade šta god hoće zato što nemaju kontrolu. Međutim, roditelj može lepo da uđe u istoriju na kompjuteru, može da uđe u istoriju na telefonu, da pogleda šta to dete gleda na internetu, šta traži, za kojim sadržajima se bavi i da mu cenzuriše sve to. Problem je sa tim mobilnim telefonima koji imaju internet i znači deca to obilato koriste. Mislim da bi trebala i tu neka cenzura da se napravi. Detetu od 10 godina ili 11 godina po meni ne trebaju takvi telefoni. Oni se prosto utrkuju ko će da ima
skuplji telefon i roditelji to prate. Ne treba to da prate. Znači, nije bitno da se ima skup telefon, bitno je koji su sadržaji prisutni u životu deteta i tu može da se ima običan telefon. No, telefon koji nema internet. Ali roditelji to, nažalost, znate kada uvode to? Uvode kada daju sankcije detetu, kada dete već počne da izostaje škole, počne da kvari ocene, dobija jedinice i tako dalje, e onda mu uzmu telefon ili mu daju taj telefon koji ima samo mogućnost da se pozove i da se odgovori bez interneta, tad je već kasno. Ajmo ovako. Mislite da se one ne snalaze da od drugara dobiju telefon koji može? Oni će da se snađu svakako, ali barem nemaju svoj, pa ne mogu 24 sata da vise na telefonu. Jer sada su postali su zavisni od telefona. Igrice, sadržaj ovi poput YouTubera, to je znači nešto što je mnogo interesantnije nego školski sadržaj. E sad, dolazimo do škakljivih priča kada su deca u pitanju. Evo, gledali smo to malo čas, možda bi mogli da ponovimo, draga režijo, kako ide ta transformacija dečaka i devojčica u ljude. Seks. Tema, tabu tema, tema, znate ono, sramota, ne smijem da pitam. Pa se onda to informišu, eto upravo koristići internet. Pa tu mogu svašta da vide. Evo gledamo sad, vidite, ovo je devojčica koja će sad doživjeti neke transformacije. Vidimo i kakve, to ste već vi lepo rekli i opisali. Kada i kako da, i ko od roditelja da krene tu priču sa detetom? Pre svega, kada je zgodno da se krene u takvu neku priču? Da li pre pojave ovakvih dlačica ili posle pojave tih dlačica? Znate na šta priloče? Pre pojave. U svakom slučaju. Sada pubertet počinje, znači da počinje mnogo ranije. Oko 10. godine počinje. Znači, trebalo bi oko... Pomerilo se, da. Trebalo bi oko 9. godine početi sa njima priču o tome da ne bude iznenađenja kad počnu ove sekundarne... I kad prorade hormoni. I kad prorade hormoni, deca se nađu u čudu ako nisu informisana. Roditeljima je to prilično onako nezgodna tema, ne treba da im bude nezgodna tema. Pa jeste nezgodna tema iz ugla roditelja. Jeste, ali treba pričati sa decom. Kad? Kad? Oko 9. godine već. Kako? Kad su svakodnevnom... I stvarno, kako? Kako? Gledaju, na primjer, razne stvari. Evo ovako malo. Evo ovako možemo da, znači, gledamo na televiziji, objašnjavamo, crtamo, pišemo, razjašnjavamo i to treba da rade i otac i majka. I dokle idu te priče? Do kraja? Priče idu do kraja. Jer oni će pitati kako se prave deca. Hoće. Pa hoće. Već u 9. i 10. se pojavljuju ta pitanja. Znači, treba, decu ne donose rode, treba objasniti kako se prave deca. I znači, tačno im sve što će im se desiti, predočiti. I to, znači, nema samo mama da razgovara sa ćerkom, nego i tata treba da razgovara sa ćerkom također, oba roditelja. I tata sa sinom. I da se objasni kako se održava lična higijena, šta će se tu sve promeniti u njihovom životu, da oni budu na to sve pripremljeni i da se objasni i šta se dešava kod dečaka i šta se dešava kod devojčica. Ne samo, znači ako imamo sinove, ne samo pričati šta se dešava dečacima, nego šta se dešava devojčicama. Da ne bi bili zapanjeni kad vide promenu kod devojčica. I još jedna stvar, da se priča i o odevanju, da se ne odevaju devojčice vulgarno, znači i da ne izazivaju time dečake i da se objasni šta je znači, neka vrsta seksualnog uznemiravanja. Znači svaki dodir koji nije po volji one druge strane predstavlja to neko seksualno uznemiravanje. Da dečaci ili devojčice nemaju takve vrste dodira. Da se zna šta smeta, šta ne smeta. Ni o tome se ne priča. To se jednostavno preskače kao eto, nije važno, to se sve podrazumeva, ne podrazumeva se ili će oni sami potražiti odgovore, a pitanje je kakve će odgovore dobiti. Ajde da pozovemo naše gledalce i gledateljke. Ajde. Hoćete vi ili ja? Pa evo, hoćemo zajedno. Ja isto slobodno krenete jedan od ova dva broja telefona koji vidite u dnu vaših ekrana. Sve nedoumice, sve ono što biste želeli da pitate, a što niste smeli do sada i što biste hteli da saznate kada je vaspitanje vaše dece u pitanju, slobodno okrenite i evo, gospođa Filipović je tu i zbog vas, a boga mi i zbog naših pitanja. Pa boga mi najviše zbog onih koji nas gledaju u ovom trenutku. Mi se gledamo globalno od Australije do, ne znam ja, Austrije, Nemačke, regionalno, tako da...
je ovo neka vrsta tribine, ali sa mnogo, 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 mnogo učesnika. Mm-hmm. Evo, oni su tu negdje ispred nas. Mm-hmm. Ako to da shvatimo. U svakom slučaju, javite se, pitajte i budite u temi, ja vas samo to molim. A sada vidim da vi vidite i da vidite da neko čeka da se uključi u našu priču. Ko ide? Šid. Šid. Sedimo se slikom u Šid, jer nas tamo već čeka Svetlana. Svetlana, veliki pozdrav iz Beograda. Na početku radne nedelje pozdrav iz Šida i nekoliko informacija. Danas počinje javna licitacija državnog poljoprivrednog zemljišta koje obuhvata 1619 hektara na teritoriji opštine Šid, a postupak javne licitacije trajaće 3 naredna dana. U Sremskoj Mitrovici u Muzeju Srema otvorena je jedna zanimljiva izložba, naime izložba slika nastalih na 4. likovnoj koloni Vidici koja je održana ovog leta u Šidu, a postavka će biti dostupna javnosti do 28. novembra. I nekoliko sportskih informacija, pošto je za nama uspešan sportski vikend, fudbaleri Slog iz Ždevika postigli su pobedu u 14. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug. Oni su savladali ekipu iz Stare Pazove i fudbaleri Radničkog i Šida postigli su pobedu u 14. kolu Sremske lige, a i odbojkaši Vesta pobedili su i to u Sremskim Karlovcima ekipu Strašilova. Toliko za danas. Srdačan pozdrav. Hvala puno, Svetlana, veliki pozdrav iz Beograda. Evo sad, kolega, svoje iskustvo, vaš sin neće vama da se, ali moj sin meni hoće da se. A to je isti sin u principu, ali manje više nije. Jeste i nije isti. Prema meni je jedan sin, prema koleginici ovim cokulama je drugi sin. Potpuno različit, je li tako? Potpuno. Znači, kad mu se nešto desi, mama! A ne, trebalo bi tata, valjda. A neće tata. Dakle, neće, neće. Pričajte što ste uveli u škole, to je dobra tema. Ono što ste rekli malo pre. E, ajmo sad o tome. Ja se izvinjavam. A zašto je rekao da neće da zove tata? Zato što bi tata opet zvao mamu. I onda kaže ja da skratim postupak, zovem. Ajde još jednom, to je neki začarani krug, znači. Da, da. Ajmo, to je posebna tema. Tako je. Šalice, ovo je zaista veoma bitno. Dakle, u saradnji sa, odnosno, kolega je već dugi niz godina radio samo ovu emisiju i često mu je u gostima bio ginekolog dr. Vanja Milošević. I stalno su oni... Pa dobro, imali smo i sad imamo naravno tu našu neku misiju da želimo pre svega da žensku populaciju nagovorimo, uplašimo, da idu na te redovne, koliko god je to moguće, ginekološke preglede, da bismo sprečili pojavu karcinoma bilo kog. Dakle, ima tu nadležnost. I u toj priči i tako dalje, tako dalje. Shvatili smo da to treba, edukacija da počne dosta rano, gotovo u osnovnoj školi, u nižim razredima. I onda smo molili, kukali, pričali, animirali. I u jednom trenutku je osvanao članak u Blicu da je i Klica krenula u emisiji ovoj. To se tada zvalo drugačije, sad se zove U šešticu razgovor, ali ista emisija pojačana za koleginicu Mirjanu Beku Pavlović. I onda smo mi krenuli da gazimo po tome. Toliko uporno da su oni... Evo, rezultat je 69 škola u Vojvodini, pre svega je to počelo, vraćaju zdravstveno vaspitanje u škole, u školske klupe i tamo deca su privilegovana, ta deca u tim školama, da mogu da pitaju nekog stručnjaka, da nemaju... Ta barijera se onda lako prelazi, mnogo lakše nego na relaciji roditelj-dete ili nastavnik-dete. Ovo je doktor, gostuje u školi. Čika doktore, doktore, tako imam taj problem, nemam problem, šta mogu do... I tako dalje. Odlično, šta vi kažete? Ja bih samo zamolila da zapamtite vaš odgovor, ali imamo već nekog ko nas je poslušao. Tako je. Halo, dobar dan, odakle me se javljate? Dobar dan, moram da vas slušam, Krpko je ovde. Moje poštovanje, a najveće poštovanje vašoj gošći, zaista jedna, saznao sam i zašto, pošto vas nikad nije gledala i slušala i nije vas upoznala, zaista jedna od najboljih gostiju do sada. Hvala. Da je gledala i slušala, ne bi došla, to mislite. Ova stvar ne je potpala pod vaš uticaj. Što se tiče edukacije, jedan samo porazan podatak,
Znači, u veku i u godini gde postoje otprilike, po mom skromnom saznanju, oko 20 kontraceptivnih sredstava, nezvanično kaže da ima i do 200.000 abortusa u Srbiji. Šta dalje o tome pričati? Pošto su moja deca odrasla, ja sam prevazišao sve te probleme, ali sad imam drugi jedan problem koji bi zamolio vašu gošću da kaže, to sam čuo u narodu i isprobano i to je tačno. Znači, kaže, ako želiš ljubav, vernost i poštovanje, kupi psa. Tako da, eto, ja pored mnogobrojne dece, žene, rođaka i tako dalje, zaista sam primetio, on me najbolje sluša, sve me sluša, poštuje me, zahvalan je za ono parče hleba što mu dajem, a ovo ostalo što sam nabrojao, svi traže nešto od mene i nikad nisu zadovoljni. Ja garantujem za jednu godinu dana u svakoj srpskoj porodici će trebati advokat, psihoterapeut, mislim da bude non stop prisutan. Jer meni se čini da smo ovdje svi pomalo u ovoj tranziciji malo mentalno skrenuli. Vidite i sami na vaš apel, garantujem da neće niko da se javi. A vidjet ćemo to. A zašto je to tako, ne znam. Samo da pitam, imate osjećaj da vam je žena ušla u zakasneni pubertet ili... Jao, prijatelju, ja sam tebi to već jednom se žalio, ne znam da li da zovem kad bude gospođa Stanojević tu ili tako. Evo sad će da bude posle ove naše. Trpim mobbing više od 3 decenije, ne znam kome da se žalim. Ma šalio sam se, ajde da ne rasplinjujemo. Shvatili smo poentu vaše priče, čuvajte kuće, vi to dobro i... A evo, u kućanima dajte još nešto osim hleba pa će vas i oni više voleti, eto. Ženi, kupite cipele, bit će vam oho! Ovake cokule kupite ženi da može lepše da šutne. Hvala puno. Uvek nam razveselite ovaj dan, tako da hvala vam još jednom zbog toga i ovog današnjeg dana. Gledalac je šaljiv, ali problema milion. Dakle, jedna porodica, to su sada naravno različite kategorije. Supruga je jedno, deca su drugo, treće, ako još ima i taštu gospodin. Jako komplikovano. Generacijski sukob. Ta se ne pita ni za šta, ali ta što se... Svi se pita. Ajde se vratimo na ovo zdravstveno obrazovanje. Ajmo da se vratimo. To je mnogo važno. Zašto? Zato što ima stvarno jako mnogo abortusa u vrlo ranim godinama. To je ono što smo pričali, da oni pokušavaju da uskuče cipele odraslih. Između ostalog, popularno je da devojčice što pre izgube nevinost. I opet ću da kažem da su roditelji odgovorni za takva ponašanja, jer, na primjer, puštaju žensku decu da idu na žurke koje traju do zore. Znači, u tom uzrastu deca ne treba da imaju toliko slobode za izlaske. I naravno, na tim žurkama se pije alkohol i gubi se kontrola. I tu, znači, devojčice već od 12, 13, 14 godina gube nevinost, ulaze u prve seksualne odnose. Znači, kad govorimo o tome šta treba reći deci povodom seksa, glavna poruka je da je seks za odrasle i da treba biti emocionalno, ne samo fizički zreo, nego i emocionalno i socijalno zreo da bi čovjek ušao u seksualne odnose, da je seks izraz ljubavi, znači na vrhunac nekog izraza bliskosti i ljubavi između odraslih osoba i da im se kaže kad je ta neka granica kad oni prelaze u svet odraslih. Bila je granica, znalo se da je to 18 godina, neko punoletstvo i onda, znači od 18. godine pa nadalje mogu da kažu da su možda i emocionalno, mada se to ne dešava kod svakog deteta, i emocionalno i socijalno sazreli, a ne samo fizički. I znači, pored toga, to je to rizično ponašanje koje se javlja u pubertetu. Pored toga, javlja se sklonost da probaju, naravno, i alkohol i sada, nažalost, sve više marihuanu. Znači, tako? Da. Znači, u osnovnim školama se kreće. Da bi se to posle proširilo i na srednje škole, to znaju vrlo dobro dileri i oni se tu muvaju oko dvorišta da budu blizu deci i to je relativno jeftino i pristupačno i deca počinju već osnovnim školama. Kao što i seks kreće, tako sada i ta marihuana kreće. To je baš žalosno. Pakleni krug. Pakleni krug jeste i to su ta rizična ponašanja koja oni imaju i probaju i onda ona deca koja neće da probaju, oni su znači izloženi podsmehu, rugaju im se, nazivaju ih raznim imenima i tako dalje. Tako da dete treba da bude vaspitano da izdrži te pritiske vršnjaka vezane za rizična ponašanja i da ostane, kako oni kažu, straight.
da znači budu bez tih pokušaja, bez tih proba. A ako ta izlična ponašanja pređu, da kažemo, u naviku, onda su već tu poremećaji, nastaju razni poremećaji, znači već tada mogu da krenu. Samo što to roditelji, kako da vam kažem, oni koji prate svoje dete, oni koji su, da kažemo, brižni, koji posmatraju promene, primetit će to. Znači, ne može da se ne primeti. To se primećuje, se dešavaju promene u ponašanju koje su više nego što bi došlo do promene u pubertetu. Znači, vidi se, na primjer, marihuana kada se puši, oči su crvene. Znači, popucaju kapilari u očima, prošire se zenice i to su neki prvi znaci. Pogledate dete u oči i vidite da nešto nije u redu sa tim njegovim pogledom. Znači, ne može da promakne, razumete? Ali, nažalost, nekim roditeljima i to promiče. Znači, tu roditelji treba da drže čvrste granice. Znači, gde dete izlazi, s kim se druži, šta gleda na internetu, koje sadržaje prati i da ne dozvoljavaju jednostavno to da budu, znači, ne da im budu drugari, zato što su roditelji roditelji, treba da budu autoritet, a ne da se spuštaju na njihov nivo i da im budu drugari. Kako kazniti, recimo, dete od nekih 13-14 godina kad hoćete da ga kaznite? Kako? Koje kazni? Ima raznih kazni, da kažemo, zavisi od deteta, od njegovih interesovanja. Znači, prvo i osnovno, uskratiti mu ono što voli da radi u slobodnom vremenu. Telefon je uobičajena stvar. Uzeti mu telefon na neko određeno vreme. Kazna treba da ima vreme koliko traje u skladu sa prekršajem koji je izvršen. Znači, ne može da traje kazna, uzela sam ti sada telefon i neću ti ga uopšte vratiti. Da kažem, nećeš ga dobiti nedelju dana, nećeš ga dobiti dve nedelje. Dok ne popraviš to i to ponašanje, deca treba da znaju šta je uzrok zbog čega su kažnjena i koje su posljedice njihovih ponašanja. I kad znaju taj neki uzročno-posljedični niz, znaju zašto će dobiti nagradu, a zašto će dobiti kaznu. To treba već da bude ustanovljeno u porodici od ranije, ne da čekamo pubertet. Znači, šta može biti kazna još? Znači, uskraćivanje džeparca. Džeparac je odličan, da kažemo, instrument za moguće kazne. Znači, slobodno vreme ne može onako kako bi oni hteli. Vikendom isto tako nema slobodnog vremena kako bi oni hteli. Prvo idu, znači, obaveze, pa onda sve ostalo. I dok se to ne uradi, nema slobodnog vremena na taj način kako bi oni želeli. Igrice, filmovi, sve ono što oni vole. Imamo nekog pored telefona. Halo, dobar dan, odakle zovete? Gospodine Nešo, ja da prvo pozdravim vas Pavloviće, pa onda da pozdravim vašu gošću. U mnogome se slažem, ali u mnogome i ne, što komentariše. Ne možemo sve da svalimo na roditelje, jer danas, u današnje vreme, u ovom prostoru vremena koji se dešava u ovom liberalnom globalističkom prostoru, teško je breme naneseno roditeljima. Zato nam se mladi i ne žene, niti devojke udaju, jer sve su krivi roditelji za ono što je nešto već isprogramirano, namešteno, pa se slutaju i roditelji i deca ko mušice bez glave. Pa vas molim, što god je izrečeno, i te kako je dobrodošlo za jednu edukaciju i vaspitanje i slažem se u svemu, ali mentalno zdrav i jaka osoba, mentalno zdrava i jaka, koja je samouverena da nije ono što te će prouzrokovati i sebi i društvu naopako, polazi od toga, nema straha, a u stvari u ovom, opet vam ponavljam, liberalno-globalnom vremenu, bahatom, razuzdanom, radi ko šta hoće, nekontrolisano, nema odgovornosti, misteriozno sve i svašto, molim vas, ne osuđujte roditelje. Hvala. Hvala. Nisu za sve roditelji, kaže, krivi. Jesu. Ja ću ponoviti da jesu, zato što nema ko drugi da vaspitava tu decu. Roditelji su odgovorni. Ovo smo već rekli na samom početku, da je društvo sa svojim uzorima, sa svojim poremećenim normama. Ajde, gospođa, da sažmemo to,
da je društvo samo po sebi poremećeno. Jeste, tu smo se složili. Svašta nešto ima tu. To smo se složili sa gospođom. Ali u tom poremećenom društvu, šta ćemo da dozvolimo? Da se poremeti i porodica. Porodica je osnovna ćelija društva. Ako pustimo i dozvolimo da te poremećene društvene norme postanu porodične... Pa razaraju na porodicu. Pa onda se treba braniti. Ti sa zapada. Braniti od tog razaranja. Ko će da se brani? Roditelji. A kako? Edukacijom. Evo, ovakve emisije su odlične za njih. Znači, roditeljima sada je mnogo teško... Ja vam žao što niste ranije gledali. Žao mi. Žao mi što nisam ranije učestvovala. Nisam ni znala da postoji. Znači, vidite, znači, znači... Pa dobro, valjda ćete me znati još zvati što ne, neku temu. Nećemo. Što? Šalim se. Dobro. Zato što se šalim. Dobro, dobro. Ok, znači, treba im edukacija. Ne mogu bez edukacije da se snađu. Oko čega edukacija? Koje su to razvojne potrebe određenog uzrasta deteta, kako da se tome prilagode i kako da sačuvaju tu porodicu kao neko jezgro i osnovno, da ostane zdrava porodica, da se ne poremete odnosi unutar nje. Imam jedno ključno pitanje. Tu sam. Složit će se sada i koleginica sa mnom. Da li je batina, odnosno Krutić, izašao iz raja ili odakle je izašao? Jel su rajčani izbacili ili šta? Šta sada tu, kako je vaše tu mišljenje? Znate, opet ta struja koja dolazi iz Evropske unije i tamo negde iz daleka nas uči da dete treba da se pomazi po glašici, ono će da slomi nekom nogu, ti će reći nemoj to više da radiš sa srce, tatino, mamino, nemoj to, nije lepo, ajde, a dete nje, baca se tamo po samoposluzi, pavi, da ne kažem sad, ima tu jedna srpska reč. Dakle, svašta nešto radi, a vi smete samo da ga pomazite i da mu kažete par reči edukativnih, a vi samo kolega, da eksplodirate. I pre nego što je došlo do te Evropske unije, dakle, nas su na fakultetu učili upravo da se samo pričom. Još tada? Još tada. Ma dajte ljudi. Odavno je taj trend prisutan, međutim, ja se ne bih složila sa tim. Zato što mislim da, ali kasno je u pubertetu, da kažemo, te fizičke kazne primenjivati. Treba mnogo ranije, znači na nekom predškolskom uzrastu. Kada? Kada dete sebi... može malo poguzi. Može poguzi. Ali kada dete sebi ugrožava, kada tera inat, kada histeriše. To. Kada sebi ugrožava, znači, bezbednost, otme vam se s ruke i strči na ulicu. Ili, tako je. E, onda, pošto ste mu već to ispričali da ne treba da radi, a ono ipak radi. I ja će baš pošto. I baš hoće. Granice hoće da prekrši. Znači, onda mu se može dati i ta fizička kazna. Razlikovati treba nasilje, to nije nasilje. Nasilje nije fizička kazna. Hoćemo pričati sa našom dragom Vesnom Stanović. Tako je. Ali meni, znači, recimo, moja profesorka dečje psihologije, profesorka Dragičević, rekla ko? Znači, i vodi računa kakav ćeš odgovor dati da ti ne bih oborila. Neko želi da nas javi u program. Ajde, kratko, imamo 2-3 minuta. Izvolite. Halo, dobar dan. Odakle zovete? Ja zovem iz Švajcarske. I šta kažete? Kakva je situacija u Švajcarskoj? Ja posla, pa ovo sunčano je onako, ali pohladno. Ja bih pozdravila vašu lijepu emisiju i vašu uvaženu gošću. Mnogo je pametna. Ja se sasvim slažem sa njenim izlaganjem. Ova gospođa što je prethodna zvala, to nisu krivi roditelji. Sve su roditelji krivi za neuspjeh djece i roditelji su uspješni za uspjeh djece. Roditelji, znači, za jedno i za drugo. Sve dozvolili da djeca rade, da djeca sjede na telefonu po cijeli dan, da djeca ne puštaju telefona, a druge obaveze ništa. Mislim, takve gošće dovodite u program koje će da pričaju ono što je pametno i što je stvarnost. Djeca se u školi obrazuju, a u kući se vaspitavaju. U normalnim porodicama. A ovo je danas sve nenormalno kako ja vidim. Kako je u Švajcarskoj? Jel ima tamo poguzi? Molim? Jel ima tamo malo Prutić po guzi u Švajcarskoj? Pa ja što? Pa Prutić iz raja izašao. Prutić iz raja izašao. Pa neće tamo da se onda dođe neka socijalna služba pa da oduzima dete pa da kaže... Da rade djece šta djeca hoće. Pa to gdje to ima? Da djeca mogu sama da rade šta hoće, ne bi bili tu roditelji. E, dobro. Bravo, bravo. Hvala vama puno, veliki pozdrav. Hvala. Bravo. Evo, za ovu slušateljku, odnosno gledateljku, bravo što je sve to rekla. Znači, zaista su roditelji odgovorni i zaista ne treba da im dozvolimo da nam teraju inat, da histerišu i sve ostalo što pokušavaju da rade, a to pokušavaju od predškolskog uzrasta.
da se razumemo, znači i deca se vaspitavaju od najranijeg detinjstva, ne vaspitavaju. Kad su napune 7 godina, kad su krenuli u školu, složit ću se sa njom, škola obrazuje, a ne vaspitava, roditelji, odnosno porodica, vaspitava. Ajde vi kao stručnjak vrhunski, objasnite vi meni kako tako malo jedno biće u lišno malo, krene da prevaspitava roditelje. Pa umjesto da roditelji vaspitaju nje to malo ovo lišno biće, jeste, tog malog prcvoljka, taj mali prcvoljčić krene da prevaspitava roditelje, da pravi od njih nešto potpuno drugo. Pokušava. I tačno ali zna kako. Odakle mu ideja da pokušava? Zato što mu je to, to mu je kao neka vrsta igre moći. Aha, znači, igra prestola. Ako uspe, da, ako mu prođe to, onda se ono, dete se osjeća moćno. Pa prođe, naravno prođe kad dođe mama umorna, sa posta, tata još umorniji i onda da bi ga skinuli sa vrata. Evo ti, čokolada, onda mu daju tablet. Evo ti tablet, pa deca u prečko gleda. Daju mu znači telefon ili tablet, gledala sam, putovala sam avionom, autobusom i tako dalje. Sve vreme deta, koliko god traje putovanje, dete gleda. Koliko puta smo vidjeli na Staroj planini kako krade roditelji decu tako što... Upravo stave ispred njih. Jeste, ajde sad zini. Sad ću nešto da vam kažem. A smo i zagovarali roditelje. Moja pokojna babadara, seljan, kada je nepismena bila, ali oni su imali metod neverovatan. Znate koji je metod? Ne. Ma, krpče, maramče. Dobro. Malo u vince, ovako se da. I da v tom takvom... Da to malo cufla, da malo sisa, mirno, ono, mirni roditelji mogu da kopaju, da oru. Ozbiljno vam kažu. Nemojte slušati ovo je užas. Pa tako je bilo. I tome su mučeni roditelji i baba i dede pribegavali. Da bi deca bila mirna. Bolje da pribegavaju drugačijim merama vaspitanja nego to. Znači umeju da postave autorite, to se zovu granice. Da se zna tačno u svakom trenutku šta od deteta očekuju i da se zna koje će biti sankcije ako se to ne ispuni. Kad se to tako strogo postavi i drugo, treba da budu jedan glas, oba roditelja, da dete ne vidi gde može da prođe, jer će osjetiti vrlo dobro gde može da prođe i proći će. I znači i onda dede i babe su vrlo važne koje se mešaju u vaspitanje. Evo ako, pošto smo mi došli sad, znate kako to ide, mi imamo do 11 sati ovaj ciklus, a nismo pipnuli adolescenciju. Pa ne, možemo da stignemo. Pa stići ćemo sljedeći put. Dakle, Ljiljana Filipović, porodični psihoterapeut, sa nama bila sat vremena, nešto manje, ali zakazujemo novo druženje, tako? Kad vi budete rekli koji vam je slobodan sljedeći. A sljedeće, nećemo sljedeće, nego one tamo nedelje, od 18. od 25. pa nadalje. Da nastavimo priču gdje smo stali, adolescencija. Tu su još veći problemi. Kratka rekapitulacija ovoga, pa onda prelazimo na adolescenciju. Može. Super. Hvala vam puno.